ja stojim kod vrata jer će im ta vrata upravo otvoriti. Samo izvolite, poštovani, poštovanje, ništa manje. Dobar dan, izvolite, kako ste se lepo. Ko vam je biro styling, da čujem ja vas? Pa naravno, Tata Šparavalo, Lakić. A, jo, evo je Jelena Marinković. Ja sam rekla da će da upadne odmah. Jelena, molim te! Ajde, majke ti tvoje jebote! Dobar dan, bolesnici! Dobar dan, ludaci! Ovo je tema, molim te! Žana, molim te, posjećeš šegu na to tema. Čekaj, nisam ja ovdje upala, Jelena je upala. Sedi, Jelena, odsedeš ti na moje mjesto. Slađo. Bolesnici, dozvolite mi da sednem ovdje. Evo, možete ćemo. Ali da bili! Budem kadru ovo! Stavite ovdje. Ja se izvinjam što sam upala ovaj... Jelena Marinković. Možemo li ljudi nastaviti emisiju ovo s ozbiljnim stvarima? Moram da im dam granu mira. Ljudi, ovdje nema zajebancije, moram vam prinastaviti. Tetka, izađi, nisi u kadru. Ajde, sram tebe, kako te nije sramota, Žana, da upadaš u studiju? I to je pisala gdje sam tela pročitam. Samo zato što s tobom provodim vreme i manje si mi bitna osoba. Grana, molim te, pridrži, to je Lula Mira, da ne bismo se danas tukli. Evo, kolega će da vas propituje. Dobar dan, niste svesni ste u stvari to što ste nalazite tu, vas dvoje. Ajde, Anđela, naravno, da je svakako trebala da bude pozvana. Vi ste neko ko, da kažemo, zastupa Anđelu i koji je zastupao sve njene, da kažemo, dobre postupke. Loše nije, kako se zove, ono, podržavao. Lakiću, izvoli, reci mi, šta ti misliš o ovoj situaciji? On je slomljen od bola, teško priča. Da li ste vi uspjeli u nekoj nameri da ovu djevojku u sredinju što sjedi, ovaj Anđeo naš, realitija, da dođe sebi? Jesi provala da je uzela papuče od Lakića i ofarbalo u zelenu? Kad sam enda shodno i roditeljskim sastancima koji smo imali priliku da idemo kod našeg deteta, moramo, ne, ajde uozbiljamo temu. Obukli smo se onako u skladu kako nas već doživljavaju, kako gledalci, tako i elitari, da smo tu, ajde, imaginarni roditelji, odnosno neko ko zastupa sve ono što je ona ovdje proživljavala i doživljavala prethodne mjeseci. Nije tema zaista za sprnju, ali iskreno nam je drago što, eto, ono što mi kažemo, se vratila na pravi put, što donekle pravi roditelji njeni mogu mirno i spokojno sada da spavaju i da provode neke predstojeće dane. Da si siguran ti da je to, da oni neće više... Ne mogu, stari, da ti kažem za sigurnošću da će to da bude to, ali ja verujem u nju, verujem da teži ka onom pravom svom putu i iskreno se nadam da su baš spokojni ovi roditelji i da veruju nju i da ona veruje u njih i da ima punu podršku kao što smo imali priliku da ispratimo strane gledalaca i nas ovdje, Slađe, mene, Anđela i Miće koji se zdušno smo se davali ovih prethodnih mjeseci da ona istraje u toj nameri. Đedović, usvrati da vidiš Jelenu Marinković, molim te. Samo provjeri u studio. Da, nemojte, ljudi, nemojte. Drago nam je zbog svega toga i iskreno se nadamo. Dobar dan, mentore. Drago nam je. Iskreno da teži ka tome da bude predstavljeći dan ovdje super. Da. Mama, pa će moja kolegica... Mama Šparavalo. Ispitit ćemo vas kao sada, da kažemo, i roditelji jedne djevojke koja je upala u tešku, u crnu magiju. Šta vi, mama, mislite, da li ste srećni sada i da li ćete nastaviti prijateljstvo sa vašom sada drugaricom? Da li ćeš biti ti tu uz nju i to? Kao što kaže Lakić, da uozbiljimo temu. Što se tiče ovdje elitari nas zovu roditelji Šparavalo. I naravno, pričaju budalaštine da je to zbog nekog kadra i tako dalje. Mene je jako bitno da porodica Šparavalo je sve rekla u čestitkama, čak i kada je došla za Novu godinu. Mi ovdje elitari apsolutno ne znamo šta se dešava napolju. Jako je bitno kada dobijemo neku čestitku ili video poziv kao što je čokoladu, Aleksandra, čarape, tako je, čokoladu, jeste. Volite li ga čarape dobijete? Čekaj samo da mi ne prekidaš da ja kažem ovo prvo pitanje što si mi postavio. Jako mi je bitno. Bitno je da njena mama je rekla ko su njeni pravi prijatelji. Njena partnerka do skora Bojana je konstantno govorila da mi nismo pravi prijatelji za nju, da je samo ona njoj jedini prijatelj zato što je pljuvala njenu porodicu
njoj. Tako da, u principu, mi smo ovde došli, jesam kao podrška, juče smo čak i dobili pitanje. Apsolutno smatram, neću uopšte govoriti da je ona na pravom putu, dobrom putu. Šta to znači? Apsolutno. Uroš mali, što se mene tiče, Uroš govno mali, što se mene tiče, ja nikada neću govoriti koji je dobar put, koji nije dobar put, koji je pravi, koji je loš. Tako da, apsolutno, neću pričati o tome, nego ću pričati o tome gde je ona srećna. Da li je ona srećna bila u tom odnosu ili nije, smatram da nije bila srećna, nije bila to ona. Ti to smatraš? Zato što je zadnjih meseci jako nesrećna, jako tužna, nije ovo ona. Devojka koja je prvih mjesec dana, dva mjeseca bila potpuno drugačija u veselim bojama. Ja sam izvala ovdje Cvetić, devojka koja je se nije raspravljala ni sa kim, nije se svađala, veselila se na žurkama, bila bukvalno ta prava devojčica, kao što sam je ja upoznala u karantinu, bila prava devojčica koja ima 20 godina. Sada ne znam šta se desilo, evo ona će možda malo više da priča o tome, ali naravno, iskreno, tako malo. I hoću, zbog toga sam samo ovu rečenicu da kažem, tako da i to da li je ona to zbog nas uradila, apsolutno ne, nego zbog sebe, isključivo zbog sebe, ona kada se posvađala sada, zadnja svađa koja je bila, ja sam svaku svađu ispratila, koja je bila, evo samo sekunda, ja kažem, svaku svađu koju sam bila prisutna i ispratila, znala sam da Anđela meni priča istinu i sve je istina što mi je rekla i ja biram da joj verujem, ja drugoj strani ne verujem, kao što joj ne veruje, kao što drugoj strani ne veruje ni porodica, tako da u principu ja mogu slobodno da kažem da verujem ovoj devojci, jer sam od početka sa njom. Prosto svađu, ništa te nisam slušao. Naravno, nije bitno, ja ne znam, ja i vama, iskreno Janjuše, moram da priznam, ja vama, jeste vi meni, hvala vam što ste mi pozvali emisiju, ali jebote. Naravno. Ja hoću samo kažem da je ozbiljna tema, samo zbog jeste, toga. A sad možemo da se šalimo, naravno. Stavuči, i treba da se našalimo. Ali Anđela je tu ko treba da priča o svemu ovome iskreno. I eto. I Anđela, moram samo da kažem, zadnja svađa koja je bila, mi nismo prilazili, Anđela je nama prišla, čisto da ne bude da smo mi nje prilazili. Ja se izvinjavam što prekidam. Evo, Žana Kadrolina. U kući je kaos. Mariković pita zašto ne date Jeleni reč, ima nešto pametno da kaže. Molim te, Žana. Kaos je u kući, ima nešto pametno da kaže o vređenju dece. I kako se to radi na pravi način. Zašto ne date reč? U kući je kaos. Žana, molim te, Ibi. Ja se izvinjam, evo više rekvarima. Kako se blamiraju. Da priča Anđela, zbog nje, vi ste nju sam htjeli nju. Ne da je džavnira, nije to uzmano. Evo, mi ćete biti tu dok mi da kažemo, pričamo malo s Anđelom, ja ću samo postaviti pitanje još njoj, pa reci mi, ali definitivno ovo što si ispostavilo prošli put, Danilo, psihijatar ti pomogao? Pa da. Ali više sam sama sebi pomogao. A jesi bila na drugoj seansi ili si ostala samo na onoj prvoj? Ili a nije zajebancija, sećaš se Lakić kad sam pričao prošle godine i pričao sam kroz zajebanciju. No, nemoj da mi upadaš u emisiju, čovječe, znam da teraš realitija, možda mi pustiš jednu rečenicu. Mislim, imam ja prava. Imaš. Apsolutno, i tekako. Izvini. Šta kažeš, Anđela, ona bila jedna seansa kod Danila i jedna, jedna seansa, meni je bila dovoljna, meni je čovjek rekao da sam je potpuno normalna, da ja trebam sama da razmislim svojom glavom. Tako da sam ja sama i razmislila, dovela sam zaključak da to, taj odnos nije normalan, da... Moram se što kažem, da se ne sprdaju sa Danilom, već i prošli put je bilo... Čovjek je ozbiljan terapeut, meni je pomogao to što ne znaju da priča. Prošli put je Anđela i sad ga isto pominje, imam potrebu da kažem. Dobro, okej, imam potrebu da kažem i prošli put ali isto. Veruj mi, to je do nje. Znači, kako ćeš ti za Danilo da sam rekla. Sve. Ali ja to pričam konstantno, ja kroz Iro nju pravim da... Pohvalim jer meni je čovjek mnogo pomogao. Dobro, što je pomogao njoj pa onda... A drugo, ja sam lažni Danilo i ja volim tvojeg Danila, ali sam morala samo... da se gledaoci bi dobro čuli da je on jednom terapijom samo uspeo da pomogne Anđeli da shvati da je ovo zapravo... I da ne treba više da ideš. Nadam se da će mi se javiti i Oliveri se zahvali posle Marković i za moj rođendan sve. Apsolutno. I opet će biti mazura da si me navela po Trončino, gde mi je doručak. I šta je njegov ulog? Još nisam nikada spominjam čoveka, mislim, vi ste me pitali. Dobro, i Miljana ga je pominjala juče u ružnom kontekstu, ali koga to interesuje. Ja ga nijednom trenutka, ko kapira, nisam spomenuo u ružnom kontekstu, jer razumijete ono što želim reći. To je čovek koji je normalan. To je osoba koja je školovana da nama pomogne i ljudima. Ali da li ti shvataš, da li si ti zapravo njemu rekla pravo stanje tvoje, da li misliš da ti može pomoći?
Da li ti želiš da ti pomogne? Da, ja sam njemu rekla sve iskreno kako jeste. Mislim, ja neću sad pričam prednarodno šta sam ja rekao psihijatra. To je, mislim, moja intima. To treba da ostane između mene i njega. Tako da svako koji je posle psihijatra treba samo njemu da ispriča svoje probleme, a ne ostalim ljudima. Jer ja da sam htjela pričam o svojim problemima, pričala bi javno. Tako da sam kad ti je rođena, Anđela? Rođena mi je 4. maja. Očekujem od mojih čestitku da vidim šta će da mi napišu i šta će da mi kažu. Punim 21 godinu. Da li je ovo prekretnica tvojeg života? Da li se kaješ ovo što se desilo ovdje? Da li se kaješ što si sa roditeljima bila u tom lošem odnosu? Pa naravno da se kajem. Znaš kako, ja sam tu... Sigurno roditelji to nisu zaslužili. Pa naravno da nisu, ali znaš kako, Janjuš, ja sam uvijek išla srcem i nekom emocijom, ali zapravo ta emocija izgleda je samo bila sa moje strane, a ne... Znači sada... traži potvrdu Bojanine ljubavi, sada... a kada kažeš da si išla srcem, znači da ti jesi imala emocije za Bojanu. Ja sam i da to rekla. Upravo sada ti me govoriš da ne može baš da se sve prebaci samo na Bojanu u smislu da te ona nasankala, navukla pretnjama i koje kakvim razno raznim načinima o kojima si govorila. Sada si sama upravo rekla prvih dva mjeseca tad je bilo sve ok, dok nisu došli moji roditelji, tad se sve izokrenulo, ali prvih dva mjeseca naravno da sam osjećala emociju prema Bojani, to ne bih naravno ne bi uradila to svojima. Jeste imali odnosa dosta puta i to? Brate, ovo devojka, ovo devojka... Dosta puta odnose, prvenstveno... Nedeljno, koliko puta? Pa ne želim da pričam o tome, stvarno. Bitno je da li je to bilo konstantno. Ne želim apsolutno da pričam o mojim odnosima. Šta priča, budala jedna. Molila me se, pomirimo, ja otišla budala. I onda ona iz povređenosti pričao. Ali ne shvata da on nije zebancija, da će zašli stvarno na psihijatriju zatvoru. A onda nakon toga... Boli me kura da slušam. Si Bojani koja ti je donela čaj, također pretila da će da vidi, zapamti ako izađe iz kreveta i da je našla da napušta tvoj krevet u teškom trenutku kada se ti previjaš od bolova, kada si pravila haos po kući i kad si rekla je sad ćeš da vidiš gde ide. Ne, ona je meni rekla sam ja. I otišla si kod slađa. Možda objasniš tu situaciju jer pojedini ukućani 92. to nije videlo osim mene, Miljane Kulić i gledalce koji su sigurno pratili taj stream jer su svi ostali spavali. Ona je meni rekla da sam ja folirant, da ja ovdje igram reality, kako ja nju ovdje više, kako ona meni neće ovdje više da bude tema, da ja sve glumim, da ja se foliram, da ja od nje pravim monstrum, zato što sam ja rekla kod Arka na intervju da se ja plašim da iznesem neko svoje mišljenje kako nju ne bi uvukla konflikt sa drugim ljudima. Tako i nastao naš sukob. Ona je meni rekla da ja nju pravim monstruma i svašta nešto. Tako da A može odgovor na konkretno pitanje? Zašto si kukala i plakala što je Bojana izašla iz kreveta? Nema odgovora. Nisam ja kukala i plakala, nego tad kad je ona meni rekla kao vidjet će šta će da izađem iz kreveta, pa će da vidjeti šta ću ja da kažem kakav si ti folirant. Jer ako ti ćeš da kažeš, onda je ona otišla i ja sam vidjela šta ćeš ti da kažeš, vamo tamo, šta ti imaš da kažeš, ti si mene i... A kako te je zvini prošao napad bubrega i ono previjanje i uvijenje, one silne bolove, kako su nestali? Mene je to bolalo... Posle 10 minuta. Ne, mene je to bolalo i tada... Dok slađa, dok spava, ima magiju, čim priđeš njenom krevetu... Mene je to bolalo i tada, slađa može potvrditi da sam ja, kad sam došla kod nje, mene je bolelo, ja sam se savijala i tad isto... Znam, tako da... To tako prođe kad se dobro savijaš. Dobar dan. Mislim da je nebitno totalno šta bila veza, bitno je da je ta veza koja je bila kobna za svakoga, koja je donijela svakome loše stvari, je prekinuta da je djevojka vraća svoju kući, to je najbitnije. Ko bio bolestan, ko nije, koga je bolo debelo crijevo, ko šta koga dobro. Ali bitno da li laže, Mićo. Ona lagala pa lagala. A bitno da li sad laže? Lagala pa lagala. Ne bitno je bilo sad ti kući. To je najbolji sleti tuči. I pritisak da se vraća na vezu, niko ne misli. Mićo, jedinstvena prilika. Ali imaš ti neko pitanje da postojiš šta bi gledalci želili da čuju od Anđele? Ja sam prišao prije dva dana. Ona i da ima emocija prema Bojanu, to ništa nije sporo. Emociju sam se sad nema, niko nije lud. Ali pokušava da to utisne i pokušava da slovo toga da slađe svoje kući. To je njen cilj. Šta ćemo da radimo ako za 7 dana se vrati? To je njen problem.
To je poraz svi u nas. Da li ćemo i tada da... To je poraz svi u nas. Eto. To je poraz svi u nas. Da. Eto, znači, to me ja... To sam želao da čemo Miće, ipak je Miće nekako... Hoće li ovo biti da kažemo vaš neki uspjeh da... Svi u nas, svi u nas. Ja mislim da nema čoveka koji ovdje nije zato da ona bude svojom poraz svojom dobrim odnosima. Ja mislim da da želim... Ne postoji, naravno. Ja ti želim svi da dođe svojoj kući, da budeš odnosan svojom poraz onako kako treba. A šta ćemo sa Bojanom? Šta bi vi sa Bojanom? Ja sam rekao da ne treba nikome da tuži, ja sam rekao da Bojan nije sama kriva, normalna stvar, to je glupo sad, sve je sve na Bojanu, koliko je kriva, toliko je kriva, što je ona, ništa nije sporno. Ali mi je drago što ona rekao. To je sada nebitno, to je sada totalno nebitno, ja sam zato da se obustave sve moguće tužbe, da se ona vrati svoju kuću svojim roditeljima gdje treba i gdje pripada, jer njihova veza je kobna za sve, njihova veza donijela loše svakome, i njoj, Bojan, i roditeljima i svima na svijetu. Mićo, zašto se nisi obratio Jeleni Marinković? Šta imaš ti s njom, kak je problem? Da, Milena, molim, ajde, ljudi, nemojte to, ovo struge te ljubi. Ne, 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 ja sam došao, mislim tome. Tako ovaj da... Inače, da, njen suprug je sa trenutak, Mićo. Samo da ponavim, znači, ja ti želim od sveg srca da se vrati svojoj porodici. Da izgledeš odnose sa svojom porodicom i da se vratiš u normalu, onako, da budeš onaka kako oni kaže da si bile prolaska ovdje, ja to želim od srca. I sve što treba ovdje, ja sam tu za tebe. Da si lagala, lagala si, da se petala, petala si, da si kriva, kriva si. Više to nije sporno. Ali eto, ima sada šansu da to sve fino demantuješ i da se vrati svoju kuću na koliko treba. Na tebi je sve, na nama nije ništa, na tebi je sve. Ako ti skriviš, to je porast i u nas. Svi u nas. Hvala Mićo što si svratio kod nas, kaže Anđela. Inače, meni je njen suprug Ivan, da, kada je bila tema za Svinjera i neki, Jelena Marinković, rekao mi je da treba da budem animator, da Ivan, tako je, da treba da budem animator u Swinger klubu, pošto neću moći da se zaposlim nigde posle ovog Ma Ivan laže, sram ga bilo. Imamo pitanje ovdje i za Ivana Marinkovića, sram ga bilo. Posle ovog realitija, da... Zajebavao se čovjek, čovječe Boži. Ne, to na takav način se sa mnom nikom... Da li ćeš ga tužiti? Da bi je jebao na sebi s njim. A kaže, Ivan je... Upravo dobro ti je rekao. Šta si ti očekivala, nešto, neko ludilo drugo? Moraš da budeš svjestan svojih stvari, tvojih sranja i tvojih grešaka. Samo da budeš svjestan nekih stvari. Kad budeš bolje, drugi će pričati o tebi bolje. Da ja radim da budem kao animator u Swinger klubu. Dobro, jedna osoba koja ti kaže nešto ne znači da će te strašno. Tako da ne znam. Da li ćeš ga tužiti zbog toga? Ne, neću ga tužiti, stajam da tužim ja ovo. Znači, samo tužbe će ostati samo za Bojanu. Koliko će trebati vremena otprilike tebi da onako zaboraviš Bojanu skroz? Pa, znači kako, Jesi li već ono ti nju predsrtala, nemaš emocije nikakve i to? Pa, ona je mene povrijedila kao čovjeka. Maš emocije sada ti prema njoj? Izdala me je, pa sad konkretno ti kažem, i da imam i da nemam, to je manje bitno, zato što ja ostaću pri svom stavu da jednostavno se nikad više neće pomiriti sa njom i šta god bude, ja naravno... Vraćam se kući, a to za tužbe i to ne bih voljela iskreno da se bilo ko tuži, ali ona je potencirala i sinoć da će da tuži moje. Tako da ako budu i moji tužili... No, verujem da ćeš ti to odmah rešiti. Ne, to je lepo Milena da rekao Mićo, da ne treba da se ne žakra, da ne treba da ide nešto dalje. Da, ne znam, Lakići, pošto si ti otac, da li znaš da ne može otac, majka da podnosi tužbe umjesto punoletnog deteta? E, da, pa dobro, ja imam punoletnu decu, pa se tu malo razumem. Ja ne mogu da tužim tebe što si izvređao mog sina, jer moj sin ima... Jasno, ali moraš da shvatiš roditelja za sve moguće načine, pokušavaju da bilo koje informacije... Ja sam bila tog stava i bila prva da napomenem koje je Bojanu vređilo od jutra do sutra, ja prva. Dok sam mislila da tako treba. I kaži mi, Anđela, za kraj samo, pošto je to tema dana, ko ti je birao styling, da li se ti tako osjećaš pa se obukla u crno ili ti je neko pomogao da taj styling, vidim da patiš, odabereš sam? Ne, ja crnu boju najviše volim. Tako da ja da postoji neka tamnija boja sigurno bi nosila. I da li misliš da je Bojana pravi trenutak koji je odabrala da te muva i da tera reality s tobom bio možda baš onda na Elitoviziji kada si se kao jedna fina mlada devojka pojavila skoro pa golovanom providnom bodiju gdje ti se video uslovno rečeno polni organ? Moj tata je rekao da je moj nastup bio odličan.
Okay. Dobro, pa performans, obzirom da su bile modernice, ne možemo da očekamo da bude sad... Naravno, ja sam, ali ti moram da shvatiš, ako sam ja izašao iz kreveta, ti moram da shvatiš, ako sam ja neko ko izašao iz kreveta i ostavio ovu devojku, slušaj ti mene, sklonila se to, ovo opet se potencira priča na nekim lažima, ustaje i laže po stavu. Može da prođe ovako, što me nije ostalo na miru i nastalo svoj život. Naravno. To ima potrebu da non stop laže i da ponos pokreće se stvar. Znači da ovo nešto nije u redu. Nešto nije, nema šta ti nije da kažeš. Da treba budeš starleta. Ima ti šta da kažeš. Ja sam rekao da ću tužim starleta. Ne, što je slađe rekao. Ja ću da tužim. Niti bilo šta, slađe se to šali ovako. Nije to slađe rekla da sve ti, ja razumem. Što nije prekinula? Preko puta slađe, tačnije tada su bile one. Ja pitan tebe što nije prekinula. Jer ti si svestan i znaš da mala laže. Tako da nije slađe. Ti si svestan i znaš da mala laže. Ona govorila da bi volela da bude kao slađa, samo malo ipak slađa. Ne, slađa je rekla ovo je buduća starleta. Slađa je buduća starleta. A dobro, ona je žela da bude starleta. To je Anđela, je to sama. Ej, okej, naravno. Meni nije nebitno. Radi šalila, ja sam okej. Bravo. Meni je bitno. Ja sam da ovo je to. Ja problem nema. Zdaj, oni mene valjuju njihove tablete. Videli smo, uhvati ritam, joj je jedna od himne srednje ime. Jako je talentovan, ali imamo... Može da radi šta god hoće, apsolutno ne kazni nigde što se toga tiče, može da se menja kako god želi, bravo. Tako da što se mene tiče, apsolutno sa pokupanjem. Ono što je sigurno slađo, da vas dvoje možete da je naučite da uvati korak, zato što oboje savršeno igrate. A ja sam plesala ovu džugarku, tako da, eto, to sam škola džugarka. Hvala vam, ljubi. Ti stojiš tu i kažeš da Maja, ovaj rođendan... Nisu znali sigurno roditelji, verujem. Ne, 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 samo da im kažem da bi volala da... Nešto je nešto specijalno, zato što bih volila čisto eto čestitke samo da dobijem, ne bih volila nešto da proslavljam iskreno. Ne, ali nisi rekao kada je pomenuto bilo što da ne proslavljam. Da njena majka, moj puni majka, da svojim ljudima. Šestog, šestog maja mi je slava. Ne, ona umlačila. Tako da... Ne, ne, ne. Ja, znaš šta, ne, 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 ja da kažem da pošto šestog maja slava, moja to može stavi možda malo samo da... Ali bi mogla bakar ti pošalje kolača ako nije negdje u bolnici na aparatima. Oni su mene uzmanj Milan je rekao da je moj baki vraćan osmeh na lice. Milan kaže, jel? Da, Milan je to rekao. On je to rekao sinoć da je moj baki vraćan osmeh na lice. Tako da moja baka će sigurno, naravno, poslati njene ove kipice što ona i ja svaki dan, svaki godine pravi. Hvala, lepo što ste došli. Imamo sledeći goste, Lakiću, povedi tvoju nekada bivšu najbolju. Hvala vam, Jelena Marinković, sa sobom. Ja molim vas samo da, naravno, pozdravim, čekaj, Anđela, naravno, pozdravim moju porodicu, mama, tata, Hugo, volim vas najviše na svijetu. I evo čekam da vas vidim, kratko je ostalo, tako da trenera moju sestru. Važe, hvala vam, hvala vam, hvala vam. Da ponete moj i Lula. Izdrži Anđela, izdrži. Hvala vam, Lula, Mira. Bože, Lula, Mira. Samo čuvajte to djete i nemojte se zajebavati. Ćao, ajde gubi se. Ćao. E, saslušaj ovo. Da zaoštrimo ovu emisiju, što bi Mića rekao, mi smo mi ovdje došli da se zajebavamo. Naravno. Znači, voljeli bi da vidimo, to smo konstatovali, Đedovića Marka, jer ja ne mogu bez mog poltrona, pa moram da mu dam koji minut u emisiji, on onako u svom maniru da izrešeta sve redom, da čujemo kako se on osjeća, obzirom da se bliži kraj i da me brani u mnogim situacijama, kao i našu Bojanu inspektorku Pavlović, lažnu, samoprozvanu, inače moju novu BFF, koju ja branim, sram je bilo da čujemo pesmu, a vi, gospodin Jedriću, Pavlovićka, ne može, ne može, ako je sa mnom, ne može.